Andy, tako si smešan. A šta to kod Bobija svetli u ormariću? Hajde da pogledamo, Andy. Hajde. Otvaramo. Kakvi su ovo sefovi. Hajde da otvorimo jedan od njih. Meni se sviđa zeleni. Ne treba. Nemojte to da radite. Andy, stani. Društvo? Gde smo to stigli? Ovo je izazov. Ko će biti prvi? Britney, počni ti. Ja? Ma ne, hajde ti. Važi, da vidimo. Što? Sirovo meso? Odvratno. I zar to stvarno moram da jedem? Fuj. Nema šanse. Neću da jedem to. Kako to, Andy? Moraš da probaš. Hajde. Daću ti viljušku i nož. Prijetno, dragi. Britney, tebi me uopšte ni žao. Važi, sad ću da probam komadić. Možda ni sve tako loše. Jao, smrdi užasno. Iu, kakva gadost. Sad ću da povratim. A vama je smešno, jeli? Bobby, nastavi ti. Važi. Što je kod mene u sefu? Magični štapić. Je li stvarno magičan? Šta da radim? Treba da mahnem. Hvala, Britney. Stvarno magičan. Kako je zabavno. Ej, Bobby, pazi malo. Moj jakna, šta si uradio? Sad ću te prebiti. Jao, ja sam se zapalio. Drugari, da li izgledam baš loše? Jao, dečaci, tako ste smešni. Dobro, sad ja. Što je to? Sladoled. Kako super. Jeste vidjeli? Neću vam dati. Ovo je moj sladoled. Da probam. Slomila se kašika. I čime sad da jedem? Britney, mogu da ti dam svoju kašiku. Šta? Ova kašika je bila mnogo jača. Ali izvadila sam sladoled. Da. To izgleda baš dobro. Da. I ukus je ekstra. Obožavam sladoled. Momci, neću deliti sa vama. Nemojte mi da tražite. Sve će samo pasti. Ovo je tako ukusno. Teško je prestati. Ostalo je malo hladno. Skoro sam se smrzla. Ostalo je još malo. Britney se pretvorila u ledenicu. Šta da radimo? Dajte da razmislim. Tačno. Ima magični štapić. Uspelo je. Jao, Britney, ali gori ti glava. Šta? Moja kosa! Točno. Mogu da ispržim meso na vatri. Odlična ideja. Sad ću da probam. Wow! Uspelo je. Moja kosa! Izgorala je? Kakav užas! Bobby, ti si za sve kriv. Andy, zašto me nisi odmah ugasio? Ljuta sam na vas. Sad je moj red. Ne, ja hoću da budem prvi. Dok se oni svađaju, ja ću otvoriti svoj sef. Šta je ovdje? Gledajte, to je pasta, super. To je baš ono što mi treba. Sad ću da probam. Ovo je preukusno. Hoću sve da pojedem. Namotaću što više na viljušku. Da, uspelo je. Gledajte. A sad ću to sve sam pojesti. Hej, ne gledajte dok ja jedem. To je bilo odvratno, Andy. A Bobby, sad ti, hajde. Hajde, da vidimo. Ne, crvene paprike. Kako odvratno, neću to da jedem. Ne može tako, moraš da pojedeš to. Važi. Plašim se, ne volim ljuto. Dobro, probat ću malo.
Možda nije tako ljuto kao što izgleda. O ne, sve mi gori u stima. U pomoć! Imam požar u stima. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, kako lepa snežna kugla. Fantastična je. Sad ću da je potresem. Ruke su mi se zalepile za kuglu. Šta da radim? Kako da se odlepim? Jao, ispustila sam kuglu. Sad će se razbiti. Kako hladno. Ljudi, ovo je užasno. Šta je sa vama? Pa vi ste se smrzli. Moram ih spasiti. Ideja. Mogu da ih odledim svojim vatrenim dahom. Ali morat ću da pojedem mnogo paprika. Šta sve čovek neće uraditi za prijatelje? Vatra mi već prilazi. Spreman sam. Bobby, druže, spasio si nas. To je super, hvala. Sad je moj red da otvorim sef, da vidimo šta je kod mene. Opa! To su pop-it igračke. Super! Obožavam ih. Hajde da se igramo. Kako je zabavno. Tako lepo miriše. Čekajte. Pa to su jestive igračke. Neverovatno. Dobila sam žele igračke. Šta može biti bolje? A vi ne smete da jedete to, jel znate? Neću vam dati ni malo. Ne, nemojte ni da pokušavate. To ješće sve sama, kao burger. Ovako. Blago tebi. Da? Sve sam pojela. Kako je sve to stalo u tebe? Jedna igračka je ostala. Hoću da uzmem dok Britney ne... Nemoj ni da misliš. Neću ti dati. Bobby, otvare se. Da vidimo. O ne, kako odvratno. Jesu li ovo crvi? Jadan ja. Tako su odvratni. Fuj, sklonite ih od mene. Šta? Ne! A šta sam ja kriva? Sklonite. Mrzim insekte. Gde su crvi? O ne, oni su na mom popitu. Kakav užas. Neću ovo da jedem. Stvarno? A ja hoću. Daj to vamo. Crv mi ne treba. Britney, stvarno nećeš? Odlično. Onda ću sam da pojedem sve. To je prelepo. Ekstra. Dakle, ostalo je samo da otvorim svoj sef. Što je tamo? Šta? What?